skoro polovina ljudi na cijelom svijetu. Znači, uzmeš 7 milijardi ljudi i prepoloviš na pola i tu polovinu uzmeš, ta polovina živi sa manje od 200 dinara dnevno. Tad sam mislio da nikad neće imat luđu frizuru. Koliko nisam bio pravo. Nego ljudi to... To nije poenta ovog klipa. Nego to nije poenta ovog videa. Svi znate koje je trenutno stanje. Ja mislim da ćemo mnogo toga naučiti iz ovog perioda, a najbitnije je to da štedimo. Nisam jedini koji tako misli. Gary V, ultimativni biznis i life guru je imao ovo da kaže. I think people just went super on tilt, just not saving at all, just buying dumb shit. Things they can't afford, just for what? I'm hoping people become bigger savers. Hrana je definitivno mjesto gdje ja najviše nepotrebno trošim pare. I zato sam odlučio da povratim najgledaniji izazov koji sam ja snimio. To je da živimo 200 dinara dnevno. Sam naziv objašnjava sve. Puno vas je taj video gledalo više puta i puno vas je tražilo da snimim drugi deo. Kod štednje je teško biti motivisan jer se mora svaki dan pomalo štedjeti. I onda cilj deluje previše daleko i onako neodređeno. Srećom na sajtu erstezna.rs ima odličan kalkulator. Gde u kasicu prasicu unesete koliko možete da uštedite novca dnevno. Ja sam računao da mogu da izdvojim malo više od 250 dinara dnevno samo uz korekcije u ishrani. I tako bi za godinu dana uštedeo oko 100.000 dinara. Nevjerojatno kako tako mala i smiješna suma vremenom može se nagomila. Imate link u opisu ako želite da izračunate i sami. Ali tu nije kraj. Da. Izračunajte koliko možete za godinu dana da uštedite, napišite u komentaru sumu i za šta štedite pare. Na primjer, Goca štedi pare za... Putovanje. A ja za 360 kameru. Osim što bi to bio prvi dobar korak u štednji, možete da osvojite ovaj Bluetooth zvučnik. Prvo sam mislio da neki običan zvučnik, međutim, baš je cool. Ovaj zvučnik je rešila Erste banka koja je inače i sponsor ovog videa, hvala Erste banci, ali ću ja birati komentar. Tako da ljudi, budite kreativni, nemojte mi pisati gluposti pošto ću čitati sve komentare. Ne sviđao, ja štedim pare zato što želim vidim na mjesec. Usput možda čekajte ceo sajt jer je pun savjeta i korisnog sadržaja. Mi u klipovima jedva zagrebemo površinu koliko stvari ima stvari na tom sajtu. Hajde da počnemo sa videom. Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim. Da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama, tako bi nam sutra svima bilo lakše. Jer ako mogu ja, možete i vi. Iskreno, ovaj klip će biti jako dobar zato što kraj mjeseca i mi već malo nemamo novac. Na sajtu piše da se prije u Srbiji novac štedeo tako u slamarici, u ćupovima. A sad, ja sam našla na internetu gdje se sada novac nalazi. Nemoj zezati! Gle, malo su mokre, ali... Nemoj zezati! To je stvarno! Pa da, pogledaj sve se to podvuče. A i džepovi da pretreseš sve. Sve novci koji su ti ostali. Aj, ovo je zgužano sam bavicu. Ti što je puno para, brate. Samo sam šoki da u svakom džepu imaš para, brate. Pa da. Gle, moj štek sa parama. Imaš ono 20.000, brat. A i sve oprano i su uvore. Pa da. Ne znam šta je ovo, nešto weird. Ne znam da mi na ruku. A ne, žvake. Brate, previše si našla, iskreno. Brate, šta je ovo, bre? Pogledaj računa i pa... $1,353 dinara u džepovima. E sada... A to nije rješenje, brate, što ćemo sad tako svak mjesec. Imaš ova dva savjeta. Gdje možeš potrošiti manje novca i gdje možeš zaraditi više. Logično. Gdje možeš potrošiti manje, to je ovaj klip. Manje na hranu trošimo. Gdje možete više zaraditi novca. Snijemo više klipa. Dva klipa dnevno ljude. I ja bih da se fokusirati na sajt, a ne na ovo. Što ne kažem, brate? Što se ceo uvod mi vidi takav? A ne, sad ću se. Ćao ljudi, to sam ja, Sić iz budućnosti. Upravo sam završio montažu ovog klipa i... Shvatio sam da generalno nisam se zdravo hranio baš ovih 7 dana. Nešto kao pokušao sam, budem smešan, a ne želim da to kao preporučim ljudima da jedu nezdravo. Pa bi ovaj deo trebalo da zvuči kao neko malo se ogradim. Ja ne preporučam da ljudi žive na testu i na... ono, junk hrani. Poenta ovog klipa jeste bila da kad spremaš hranu kod kuće, možda uštediš dosta. Ako naručiš neki doručak iz restorana, neki omlet sa jajima i slaninom i jogurtom, recimo, to bi u restoranu bilo negdje oko 400 dinara u kafiću. Kod kuće to možda negdje realno za 170 dinara da rešiš, znači ispod 200 dinara.
Razumete poentu. Jel peške prodavice, jer ono, nema goriva, štedi se. Obišli smo sve moguće apoteke, nigde nema maski, tako da danas smo ekstra oprezni. Duplo moramo biti oprezni. Da. Evo da na popustu, 69 dinara, pirinaču. Jaja su 119 dinara, tako da mislim čak i uštedeo danas 10 dinara. Smanjujem troškove i povećavam trošenje kalorija. Znaš te likuter taj? Ne znam, brat, ja nisam trenirao s likovima. Imaš, imaš na liku što se deru? Evo što na liku. Ja sam taj lik. Jede glasko kjer, tako da odmah ću da kuvam. Moj gajd za kuvanje pirinča. Šta sam upravo rekao? Ne znam što je ko pirnič. Ljudi, jako sam glavan i onda sam nervozan da pričam gluposti, to je sasvim normalno, nemojte me osuđivati. Dve doze vode i jednu dozu pirinča. Čekam da prokuva, malo dosolim i kuvam 10 ili 15 minuta, nisam siguran. I onda sklonim s vatre i ostavim poklopljeno. Još uvijek nemojte kuvati, čekajte da ja prvo probam. I onda ću da imam da li je moju pusu dobro. Mislim da izgleda kao pirinč. Slobodno, ljudi, pratite moj tutorial. Dobar je. Krenut će 3 jajeta. Ne! Jedno su te zeznali. Šta je tu je? Sad imam neki plan, u životu ovo nisam radio. Razbit ću jaje direktno u pirinič. Sve ja nemam šta drugo da jedem danas, moram. Šta ako to ne zezneš, to neš ni... Znate, nije šta da se zezne dve stvari koje volim s tvojim zlajem. Volim još više. Oh my god. Šta je ovo? Jo, ovo mogu cijel dan jedem, gledaj koliko sam napravio. Jesi sipao sve iz kesice? Ne, gledaj koliko mi je ostalo. Ostalo mi je 5 jaja, pola kese sigurno. Ovo je definitivno bila greška. Prvo ispržite jaje pa vam dodajte u pirinač. Ja ne znam šta se ovdje dešava. Ja sam zbunjen. Miriš kao tepih, brad. E, probajte iz kese. Miris nije fin. Nešto sam zeznao, ne znam. Jako se zbira. Nakon vidim ti po faci da se ne smiđa. Kako voda dobra, brad. Mogu ja prvo? E, ajde da, brad, realno. Brate, nemoj zezati. Nemoj smarati, brate, što idem pare, ajde. Znamo što ideš pare, ti ne znaš da kuvaš, brate. Pa dobro, sutra će biti bolje, ajde, nemoj smarati. Trenutno je 9:15. Ništa nisam jeo danas, osim ovo prethodno što ste vidjeli, što pokazuje koliko stvari želim ovo da jedem. Dobra vest je što mi je ostalo još pirinča i jaja. Tako to mogu da prenesem u sljedeći dan. A, toko sam gledam da je ukusno, brad. Ali, dobro, brad. Samo glavi mi se nije sviđalo. Ljudi, gotovo je prvi dan. Nije bio odličan, ali nije bio ni loš. Znači da od ca samo idem ka gore. Ova šunka izgleda tako neodoljivo, ali neću očitavam. Ili to poslije ugasio kameru i jeo šunku. Gotovo sam ja išta danas si mogla. Nisu ništa. Ne, ja sam isto začudio. I to je to što tiče prvog dana. Ovdje ljudi, ovo je sve red za meso. Pol sata kasnije, kupio sam meso za 210 dinara. Ljudi, ovo je toliko malo. Cijeli dan trenujem samo to. Ovo baš nije bila toliko dobra ideja. Ovo pojedem kad sam onako baš gladan. Odjedam sve. I ovoliko mi je ostalo pirinča još od juče. Ne! Ovo izgleda malo tužno, ali ljudi, ja sam toliko spreman i sretan, znači, Ništa posebno, samo najbolji obrok ikreda. O, bože, koliko je dobro, koliko sam glavan. Najbolji sastojak za kuvanje je prazan stomak, ljudi. Ubeđen sam da od cijele nedelje ovo će biti najukusniji dan. Redobar, rečeno, odlično sam se najao. Pošto ovaj ručak nije sve nešto posebno lep, ja ću uzeti i seckaću ovo meso. Ako kjerovi jedu ženiku kako ja jedem, brate. Ja sam se istripao. Pomislio sam da ima ukus pomoranđe. Znaš to goca pored mene guli pomoranđe. I mnogo je bolje, zašto sam juče jako loše napravio pirinač. Sve je mnogo bolje.
Jedna brašna 49 dinara, dakle sam kupio 4, ali sretno mi bilo danas. Ovo će definitivno biti najsmešniji dan. Prvo sam mislio, ne može biti tako strašno, postoji burek bez, sa ničim, prazan burek. Logičan plan je da pogledam neko puste, neke tutoriale na internetu kako se to radi. A sam odlučio, pošto sam toliko gladan, koji sam odlagao ovo pravljanje, da ću samo da napravim nešto. Šta može najgore se desiti? Pomiješat ću brašno, jaja i vodu. Nemoš ti kvasac. Ne, šta će mi kvasac? Isto sipa malo, ovako sipa brašno. Testa raste ljubavi. Puno voliš testa, naravno pa raste. Zašto ja mislim da će ovo biti dobra ideja? Ma kupiš 4 kila brašna, to će biti smiješno. Ovo tako loše izgleda. Ti loše izgledaš, nešto. Oh my god. Gledaj sad to ovako, kad se namijesim, će biti dobro. Ja ovo nemam da snimam, brat. Šta je to veliko loše? Da. Da tako da neko dijete pravi. Svi su mi nekom dijete. Što kao, kao neki karatista da mislim. Pogledaj oko pekara, neš naći ovo. Diži brzo, 5 sekundi, pravilo 5 sekundi. Malo ako kamerito, ali ja volim izazov. Iskreno nervira me zato što je dobro. Ekstra je. Malo dobro. Znači ono najšću se od ovoga sigura. Sad mi staviš gotovu picu ili ovo. Razmišljao bi se i to bi se razmišljao sigurno na 2 sekunde. I ne bi jao picu. Gotova je druga tura. Za treću turu me mrzi da sječem. Pa ću uzeti staviti oko cijelo. Izgleda dobro, iskreno. Onako, teško je da se jede. Oh, Bože. Ovo je možda malo specifično jer ja baš volim jedan testo. I vreme za sljedeći obrok. Nikad nije izgledao bolje ovaj hleb. Uopšte više nije fino kad je ovako nije sveže. Mislim, može se jede. I ješću ga. Ne, prazna mi je kartica. Ljudi, to je to. Ostalo mi je puno brašna, skoro 3 kile. Ne, 3 kile brašna mi je ostalo. Ovaj dan što se tiče štenje je najbolje prošao, najviše sam uštedao parom. Gledat ću da pojedem što više ovog hleba, ali piše da imam 0 minuta. Pa 35 dinara, znači 35, 35, 35 i ovo sam na kraju uzeo jednu fancy. Da je, 50 dinara. Ovo će biti zanimljiv dan. Znaš neko kako je jako glasno srče? Ja srče supu glasno, šta pičeš? Ćao Dario, šta radiš? Oh, nisam svidao. Gledam sajt, iskreno ljudi, sajt je toliko... dobar je, znači. Sad čitam pojmove. Nisam ni znao da postoji štednja po viđanju. Poznata i kao avista štednja. Predstavlja štednju tokom koje je novac potpuno dostupan. Banka obračunava simboličnom kamatom na sredstva koje imate na računu. Znači sve sam naučio. Ovo sad utrigujte da me pitaš, znači. Dario, šta je štednja po viđanju? Šta je štednja po viđanju? Znači, bolesno. Rek si ćeš znati i drugo, tri ujutro kad ti pitam šta je štednja po viđenju. Šmedanina! Šmedanina! Štednja po viđenju ti je... ili na latinskom. Ne znam, brat, sam borio sam. Ne, znači, nemoj, to je spav. To, brate, kada ono, hoćeš da štediš pare, ono možda podinješ pare kako hoćeš, pa samo mali procenat mjesečno. Wow. Tako nešto. Ti si pametan, bravo! Problem kod ovih supa, iako su dosta, dosta ukusne, je što porcija od 4 tanjira je meni nedovoljna. Evo, prošla se sat vremena, ja sam opet gladan, tako da pripremam sad još jednu supu na brzaka. Oko 200 kalorija. 200 kalorija ima jedna supa. To nije ništa. Ja ću smršati danas. Ona pileća je bila super, sad ću da vam ocenim goveđu supu. Ljudi, goveđa supa je... Okej, ono, poješću je, gladan sam, ali imam osjećaj kao da sam neko jeftinoj svadbi.
I nemojte me suđiti što ja nemam iz ove plastike, neću sigurno 4 puta da vadim sendvič tanjir da bi jeo. Pregurao sam danas dan na 3 supe, većinom dana sam bio gladan i ukupno sam uneo možda 600-700 kalorija, što je baš malo za mene. Ova dva testa imaju istu cenu, 49 dinara, ali ova ima 50 grama više. Mogla mi svaki gram je bitan. Evo ga testo, evo ga i sir, prešao sam za čak 1 dinar. Nadam se će ovaj dan da izvuče prosek. Makarone i sir, mac and cheese. Tražim šolju, evo jedan veliki. Vatra na veliko, pa šolja i voda na njega. Još sam testa napravio. Ne! 4 kolta, 4 pačeta sira na cijela testa. Zašto sir nije jeftin ko brašno? Iskreno, znam se koliko da ima malo sira, ali odlično izgleda, odlično izgleda. Ma najbolje stvar na svijetu, dok sam gladan, znači creva mi pevaju. Toliko bilo dobro. Verovo da ne, nisi se najao. Sad ću se napijem vode, čisto onako se smirim telo. Napadam ljudi večeru. O, ipak je 4 pače tosta, nije 3. Danas imao plan da kupim samo hleb, međutim vam je pala još bolja ideja na pamet, a to je da dam goci da mi kupi šta god ona misli za 200 dinara. Imam krizu sa šećerom, ali ajde to ću da izdržim. Šta je skubila? Nisam hleb, mislim sebi. Margarin. Okay. Krompir, brat. Krompir i margarin, to je to. Pečeš krompir i jedeš margarinom i soli. To je jaje. To ti ko hleb, samo ima manje kalorije. Sviđa mi se odlično. Hvala ti. A u zemlju, to je treba da stružiš da bude manja cena. Nemoj smo. Skineš zemlju okolo s krompira i onda ga vagaš. Amater. Idi odmah, znači toliko sam gledan da ću odmah da stavljam krompir. Ja sam onaj tasty kala s AliExpressa, brat. Izgleda užas, znači ovo ni moj kjer ne bi jeo. Znate li kako kažu? Nema loših pomija, samo loših krmača. Odlično. Kako je dobro. Ko najbolji krompir u životu koji sam ja. Iskreno uopšte nekako, znači odlično. Jako je čudno ljudi, kao ono ja snimam kuvanje, ali s druge strane uopšte nije čudno zato što imam neke od najgledanijih tutorijala za kuvanje na YouTube-u. O milionske preglede imaju. Tako da, ovaj klip stvari totalno ima smisla. Najveća fora kod ovog izazova je, osim što ćeš uštediti para, jeste što je toliko zabavno. Meni je ova cijela nedelja bila ispunjena, zato što mi je toliko bilo zanimljivo šta ću ja uspjeti za 200 dinara da napravim. Neki dani su bili totalni promašaj, neki dani su bili brutalni. Znači sljedeći klip koji snijem je nedelju dana jedem samo krompir, ovo je toliko bilo dobro. Ljudi, evo ga, posljednji dan, danas idem da kupim slatkog, ali sam toliko gladan nego da dočekam da idem u prodavnicu, tako ću odmah da jedem krompire od juče. Ostalo mi je dosta. Ostalo mi je brašna i supa, tako da danas gozba. Danas se prejedam. Pa danas ću da jedem ovu sa kao mesom, mislim da tu može imati mesa. Sad sam dobio sastojak iz kesice i ovo je meso. Supa izgleda... Ok, znači vizualno nisam vizualni kuvar, priznajem. O meso izgleda toliko, brate, ali šta se mogu očekivati od mesa iz kesice? Meso je bukvalno izgleda kao grašak. A na slici izgleda, brate, kao ono ćeš pojest pola pileta.
Ali mogu da ne komentarišem. Hvala. Ovo je moj klip, mogu da radim što hoću. Kako je loš. Znači, jeo sam bolji koncentrat za svinje. To je sve što ću reći. Ne pitajte me zašto si jeo koncentrat za svinje. Radio sam 100 puta na farmi, ono, kao uvijek želiš da probaš malo. Šta si ti smiješ poznijem? Ajo, ali je dobra supa. Ali je dobra supa. Probaj, kažem da on je najbolja supa koju si jela u životu. Dobro je, samo što previše slavam. Dobro, to koliko ima začin, to je stvar ukusa, meni je brutalno. Moguće, znaš kako dobro. Ljudi, jaja u supi. Niko to u životu nikad ne radi koga ja poznajem. To su i do nekih Kineza na YouTube-u. Hvala im. Uh, ovo mi tako dobro leglo. No, 300 dinara. Manču deluje kao dobra opcija. Sve ovo za 150 dinara. I ovi kolače mi se sviđaju, međutim, 15 dinara je više. Ali iz dana od dana sam uštekao neke pare, tako da... Ja nisam čitao u busu. 150 gram... What? Dobro, imam jaja, imam margarina, nemam mlijeka. Imaš mlijeka? Nemam! U 200 dinara nemam. Failovao sam. 3 jajeta, toga je ostalo, to znam. I čito je mlijeko, a? Tačno 3 mi je ostalo. Penasto mutiti, 150 grama masca i marina sa 3 jaja. I onda dodati mlijeko. Penasto mutiti. Neću mi nikom reći, ali ovo je prilično penasto. Odlično mi riši. Au, nisam gledao pusto. Bacio sam smeće. Maksimalnom brzinom 1-2 minuta mešti. Na mikserom. Ne možemo se mali majke. Pokaži mi čoveka koji će reći da ovo nije izmešano mikserom. Ja ću ti pokazati čoveka koji lupa gluposti. Ovo je savršeno. Prvi put da se rade malarno. Ovo izgleda dobro. Ako voliš ugalj, izgleda brutalno. Kakav je ukus? Ne znam, peče, brate. Pojeo sam 3 parčeta. Odlični su, što najveća fora, zasitili su me. Nisam gladan. Pogledaj koliko mi je još ostalo puno. Ne mogu više. To je to, brate. Gotovi si su. Jesi smršao? Ja sam smršao, novčanik nije. Ajde vidimo šta je zaključak priče. Ljudi, zaključak priče da je ovo dosta bilo zabavno. Najbitnije svega što smo uštedili dosta para i mislim da je isto jako bitno to što znaš odakle ti hrana dolazi jer se ti spremio i na kraju je to ono možda čak i najbitnije. Nemojte zaboraviti prvo da na sajtu izračunate koliko ćete uštediti para za godinu dana. Ostavite komentar za šta štekate pare i možete da ostavite ovaj brutalan zvučnik, ljudi. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi serijala Er ste znali.